Pa, e, moj Dejane, kao nogom, brati. Dobro? Ajde vidimo da ponovimo ono malo preveć. Pazi, kao nogom sam odigrao ovu partiju, znači, nevjerovatno, dobro? Dobro, čak i stani rolovan, ajde. Da vidimo kako ti, prijatelj, igraš Dame and Gambit. Hoćeš opet H4, znači, čak i stani da dobijem tempo jedan, izveni, jer samo da dobijem tempo. Dobro sam, pa dobro, stigle obaveze, pa sada ti kažem, čak i stani, a toliko puta si igra analizirao, al džabe, da nešto nije u redu ovde, vidiš? Da nešto nije u redu ovde, sa idejom B5. Se nešto vidiš da nešto nije u redu sa mojom pozicijom kad se mnogo brzo raspala, pazi. Mnogo brzo se raspala, znači tu moramo da proverimo neke pozicije. Tu i tu, to smo se složili. Ili dama B6, može dama B6, top C8, top D8. Laki je došao na kanal, gde si zemlječi? Pa dobro, još 200 poteza će se igrati ova partija. Ne, dobro. Dama A7. Dama A7 s idem C5. Shane 100, hvala ti puno, et. Kad nabodem C5 ima da zvoni, sine, kao za novu godinu, brati. Ima da puca kao za novu godinu kad nabodem C5, brati. Šta mi da protavljam, et. Prijatelj, ako nabodem C5, ima da puca. Definitivno C5, C5 ne visi. Čekaj, što mi top D8 da ne visi? Prošao kao iz padobrana. Pa više sam kao luster, to si upravo, et. Da si upravo, jesi. Da sam više kao luster, jesam, priznajem, brati. Ali ova bi trebalo da popravimo nešto, et. Znaš kako se kaže, ovu bi prijatelju trebalo da popravim neke pozicije, razumeš, et. Nim čime će da uzmeš tu, treba mi za novine, et. Skakaš D7 i onda da se prebacim, a? Čekaj, stani se idem C5, naravno se idem C5, visiš tu. C5, C4, SC5, ako stignem, bit će dobro, et. Visi, ne visi nigde, et. Dobro se idem, skakač F8, na dama H5, skakač F8, vratim se i drži vodu. Dobro, C4, C4, SC5. C4 išao odatle. C4 išao odatle, et. Čekaj, sad ću da pojedem ovog ovde, et. Sad ću, prijatelji, da pojedem ovog ovde jer mi taj pravi probleme, et. Ako dođe na D6, pravi će mi probleme. Dobro, i stanem ovde, dobro. Dva fide majstora ovde, bukvalno dođe mi fide majstora s svih strana, pa igra i tu, pa tu, tu, tu siću za reke, et. Pa dobro, et. Čekaj, stani da se prepakujem, samo da se prepakujem ako stignem, naravno, et. SC5 na D3, da promenimo celu tablu, et. 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7, pa dobro, et. Pa dobro, da vidimo kako igra čovjek neke pozicije, et. Hoću tu da stanem, pazi, SC5, da zamenimo celu tablu, et. I kad nabodem ovde, pazi, ovaj ti ne radi, ovi su ti prijatelju svi na crnom, ovi su ti svi na crnom, a ja imam crnog lovca. Nji, kako se smije moj mali nemagarinjo, nji, kako se smije moj mali nemagarinjo. Znači, ako skinem ovog lovca, ovog, pardon, skakača za lovca, ostane drvo, baciš to u đubre. To smo se složili, ajmo sad da radimo na tome. Radi, radi, da promenimo, prijatelju, celu tablu, jer ovaj ti je, priča se mnogo jakije. Jer ovaj ti je, prijatelj moj, priča se mnogo jaka figura. Prijatelju, visiš ovde, visiš ovde, hoću da promenim celu tablu. Samo da kažem, samo kaži, samo mi pokaži, ajmo da promenimo celu tablu. Tako je, i sad F4, da ne mrdne, što se kaže. Čekaj, stani da pojedem ovde jednom, dobro? Radi, zemljače, radi, vidi kako stoji, vidi kako stoji udara u drvo, et. Vidi kako stoji Zemljaković udara u drvo, et. Pa dođi kod Ekijete, pa vodit ću te na more. Čekaj G6 da ti udarim jednu bananu, e. Čekaj, stani G6, samo da udarim jednu bananu, da ne radi ni ovaj, brat. On jednom banana man, Franklin, jedno 10 ćevapa minimum je. E, sad je diskutabilno. Kako zver da uđe u igru, brat? Kako životinja da uđe u igru? Nikad nisam znao, et. SB3, SB7, visi tu. Čekaj, stani, visiš tu u nekim pozicijama, et. Čekaj, stani LB4, SC5, u nekim pozicijama. Prijatelju, to je džabet. Prijatelju moj, gric, gric! Izvini, imam pravo da jedem. Tu možeš da otvoriš, et. Tu, prijatelju, možeš da otvoriš. Visiš tu u nekim pozicijama. Lepa. Sve su lepe. I koji izgubim, i koji dobijem, sve su lepe, pazi. Znači, ovo samo možete vidjeti kod mene na kanalu. Tako je, prijatelju. Jedi, prijatelju, nemoj da si gladan. Čak sam mogu topa da pojedem. Jedi, dene, ma nema veze, ma teraj, vazi dalje, brat. Stoji kao punjena paprika. Odušena vrata. Paja, raja, vlaja, gaja, raja. Koliko ih ima? Više ne mogu da ih izbrojim. Čak i ste ni pojedem i ovog, je. I prijatelj, ovo se još igra, et. Ma igraj, prijatelj, ja ću da pevam, je. Ti, prijatelj, igraj, ja ću da pevam, je. Prijatelj, što ne predaš ovo? Sunce ti poljubim, predaj ovo, pa da idemo na pivo, je. Težak čovjek za saradnju. Ajde se prepakujem, je. Hoću tu da stanem, je. F5.
sa idejom F5. Dobro, ja ti ne dozvolim to. Jedi Dene, pa nemoj da si gladan Dene, to si upravo, et. Čekaj, stani SD3 da zatvorim nešto, et. Čekaj, stani da zatvorim nešto, et. Vidi, ovo je, vidi šta nađe čovečuljak, sunce ti poljubim. Ovo im je, će definitivno, znaš, da ono, taktim je taktim, pa lako se premaknim, brati. Tako je, prijatelju. Duj to da promenimo, et. Zvini, duj ti dom jednog su kafanije, et. Ti dam jedan dok su kafanici, jete. Znaš kako se kaže, jedan dok su kafanici. Pojedem, pojedem, jete. Dobro, čekaj, stani, ti će da pojedeš nešto, ja ću da pojedem valjda nešto, jete. Valjda, pojedem ja nešto. Ovde se jede ko na slavi, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, ovde se jede ko na slavi, ćeš prijatelj da promenimo nešto. Sad sam ja kosmonaute. Izvini, prijatelj, sad sam ja kosmonaute, kad imam 42 više.